Zovem se Zoran Đukanović, posljednjih 20 godina živim u Amsterdamu, a već 30 godina pišem kritike i eseje, što je negde najdominantnija konstantna u mojoj profesionalnoj karijeri. Primarno sam fokusiran na medij stripa i vrlo često pišem predgovore za knjige stripa u kojima pokušavam da privučem čitaoca na ono što smatram da je vredno u tom stripu, šta je specifično, po čemu se razlikuje od drugih. Zbog toga neki me zovu čovek koji piše predgovor, a to mi se dopada. Definicija stripa, ima ih mnogo. Mnogi su pokušali da ga definišu, čak i neki vrlo talentovani i teorijski obrazovani ljudi. Jedan od prvih koji je postavio definiciju stripa, to je veliki majstor stripa i otac grafičkog romana Will Eisner. U knjizi Strip sekvencijalna umetnost on je pokušao da da jednu od prvih definicija, upravo tvrdeći da je to umetnost sekvencije. Međutim, i film možemo slično nazvati, tako da ljudi su nastavili da probaju da postave neku specifičnu definiciju. Recimo, Scott McCloud, on je napisao 3 knjige pokušavajući da odredi specifičnosti stripa i specifičnosti jezika i gramatike koju on koristi. Možda je najbolje da se zadržimo na jednostavnijem opisu stripa, a to je strip pripada vizualnoj naraciji i on se koristi interakciju između teksta i slike. U tom smislu on spaja neka svojstva koja potiču iz filma s jedne strane i s druge strane iz književnosti. Ono što je posebno specifično za strip, to je onaj uski beli prostor, ona belina koja se nalazi između dva stripska prizora. Ta belina se inače zove cezura i ona je nešto potpuno osobno za medij stripa i ne postoji ništa nalik tome u drugim medijima. Postoji neka čudna hemija koja nastaje čitanjem stripa, a to je da praktično čitalac imaginira, mašta šta izostaje između dva stripska prizora i čitalac ne vidi, recimo, odsečeni deo tela iz jednog prizora koji je nekako drugačije prikazan u drugom. Dakle, belina u stripu predstavlja jedan od najspecifičnijih, najvitalnijih mehanizama koji čini strip jedinstvenih i drugačijim od svega ostalog. Među izražajne sredstva stripa spadaju pre svega činjenica da jedna stranica stripa sastoji se iz više tri prizora, prizor polja. Oni su naravno izdeljeni belinama. Sledeća specifičnost koju strip deli sa filmom, to je biranje rakursa za svaki stripski prizor i to ovde fino vidimo. Takođe, ovo što ovde vidimo, to vidimo praktično jednu celinu, jednu sekvencu koja je ekvivalentna filmskoj sekvenciji. Znači, postoji jedan protok. Naravno, u filmu ne postoji prekid rada kamere, ovde postoji nezvrtan, tako da imamo osjećaj kao da je vrlo nalik sekvenci. Sledeće, što je vrlo bitno za strip, to je osvetljenje. Biramo ovu stranicu Vrećinu iz razloga zato što je izrazito geografizma, znači crna je vrlo moćno izraženo sredstvo. Ne treba zaboraviti da strip uvek, odnosno gotovo uvek, je odnos, odnosno interakcija između teksta i slike. Čitati samo tekst, on može da ima izvesnu književnu vrednost ili ne, ali stripski tekst je besmisleno čitati kao takav, jer njegov smisao je upravo u interakciji sa slikom. Dakle, tek kada to neko jedinstvo i kad se naviknemo da čitamo strip na taj način što nećemo participirati odvojenog teksta, odvojenu sliku, onda ćemo u stvari biti naviknuti stripski čitači koji znaju šta strip može da ponudi. Takođe, nešto što je ekvivalent filmskoj montaži, to je mogućnost da strip dovodi u kontrapunkte različite rakurse i time stvara jednu tenziju, dinamiku, pojačava efekat koji inače pojedinačna slika ne bi toliko imala, već tek celina pruža nam taj ukupni efekat. Kad govorimo o stripu kao i o bilo kom mediju, uvek moramo da ne zaboravimo onu podelu na žanrove i na medije. Strip što se tiče žanra zaista pokriva sve moguće žanrove, od dečijeg stripa, karikaturalnog, westerna, naučne fantastike, antiutopije. U novije vreme jako su izraženi žanrovi tipa autobiografskog stripa, dokumentarnog stripa, stripa koji je čak istraživačko novinarstvo i sl. Što se tiče stilizacije unutar stripa, one su takođe vrlo različite. Znači, pored tog karikaturnog imamo klasično, realistično, avanturističku stilizaciju, a u novije vreme imamo sve moguće stilizacije koje se kreću polako ka groteski ili ka apstrakciji. Vrednost stripa nije striktno vezana za to da li je strip crtan realistički, vrlo apstraktno ili karikaturalno. U svakom od tih domena postoji nešto što dela koje su izuzetno vredna, recimo Pinaci, Hogar Strašni u karikaturalnom stripu, Kalvin i Hobs u onom primarno zabavljačkom stripu. To su čitava ta produkcija Sergio Bonelija, Zagor, Komandant Mark, sada u hororu Dylan Dog, ranije u domenu westerna Ken Parker i tako dalje. Dakle, postoje različite vrste publike i različiti tipovi stripa koji zadovoljavaju različite čitalačke potrebe. Zašto odabrati strip kao umetnički izraz? Što on posjeduje i što druge umetnosti u svom izrazu ne nude? Pa, odgovor je zato. Šalu na stranu, postoji, pored one beline koja se nalazi između različitih stripskih prizora i koja u stvari stvara magiju čitanja stripova, i čitaoci stripova ne vide strip kao neke nepokretne, odvojene vizualne prizore na papiru, nego osjećaju kretanje, imaginiraju to kretanje. Ono što je najvažnije, to je da bilo ko se opredeljuje za strip ili za bilo koji drugi medij, treba se opredeliti za ono u čemu se najviše vi prepoznajete, u čemu vam srce zericu jače kuca i gde se osjećate više kod kuće. Za strip autora ono što je možda ponekad zgodno, to je što može da bude gotovo sam svoj majstor. Može da bude istovremeno i scenarista, i režiser, i glumac, i majstor svetla, montažer. Dakle, sve to strip autor objedinjuje u svom stvaranju stripa. I tekako, strip osluškuje i pozajemljuje i od književnosti, i od igranog filma, dokumentarnog filma, grafike, slikarstva, ilustracije. Međutim, ne samo njih, isto tako i od pozorišta i nekih drugih medija, recimo, što se ne bi očekivalo od arhitekture, pozajemljuje mnogo. Istovremeno, svi ti mediji pozajemljuju i stilske tehnike, trikove, šale, reference, inovacije od stripa i ugrađuju sebe. To čini i književnost, i film, i mnoge druge umetnosti. Recimo slikarstvo, Roj Lihtenštajn je od stripskih prizora gigantirao ih i stvarao pop art umetnost od nje. Svaki medij ima decenije većeg procvata i periode u kojima neke druge mediji imaju veće izražajnosti nego on sam. Stoga vrlo korisno osluškivati i pratiti druge umetnosti, jer bez tog uzajamnog dijaloga i pomoći i pozajmljivanja ne postoji mogućnost da se krene dalje. Koliko razvoj tehnologije utiče na strip? Stravično. Ne treba zaboraviti da kad je strip počinjao, kad je nastajao, on je pojavio se prvo u obliku novinskog stripa i to je bila potpuna medijska novost za čitaoce. U to vreme nije postojala televizija, bioskop, a kamoli internet i digitalni mediji, tako da je to bila potpuna senzacija i strip je u stvari bio sredstvo novinskim magnatima da privuče čitaoce i poveća tiraž novina. No, ta faza je davno prošla, novinski strip je doživeo krizu i pad interesovanja, što više se smanjivalo prostor koji je bio odvajan u dnevnim novinama za stripove. Stripovi su migrirali u strip skveske, zatim u strip knjige, a danas stravično su izloženi promenama koje je unela digitalna revolucija i internet. Ono što je bitno reći to je da mnogi kolekcionari koji skupljaju svoje strip kolekcije 10, 20, 30 godina. Ono što se dešava danas to je da u roku od godinu do 2 dana njihova digitalna kolekcija stripova postane je veća od onoga što su skupljali čitav niz decenija. Mogućnosti čitanja stripova su zaista nevjerovatne, zato što skeniran strip može biti zaista čitam na svim mogućim takozvanim devajsima, znači svim mogućim sredstvima, od velikih flat screenova, manjih laptopova, mobilnih telefona, znači svi smartfonovi telefoni mogu da se čitaju stripovi na njima, zatim tableta, Kindla, iPada i svih tih mogućih sredstava. Ono što je takođe jako uticalo na strip, a to je pitanje autorskih prava, zato što distribucija preko interneta s jedne strane narušavanje klasičnih autorskih prava onih koji su stvorili strip i onih koji su ga objavili, znači izdavača, ali istovremeno to je najneverovatniji oblik besplatne reklame, tako da se često strip koji se pojavi skeniran na internetu ne da smanje ga, naprotiv utrostruči prodaju tog istog stripa kada bi se samo prodavao u analognom obliku, znači u obliku štampanom kao knjige. Takođe, razvoj tehnologije je stravično uticalo na to da se danas, kada se strip štampa kao knjiga, njegova rezolucija može biti mnogo oštrina, slike može biti mnogo bolja nego što je ikada to štamparska tehnologija do danas dozvoljavala. Tako da se često sada javljaju izdanja stripova koji su mnogo bolje otisknuti danas u novom izdanju nego što je to bilo originalno izdanje. Znači, mogućnost čišćenja skenova, filtriranja, uklanjanja mrlja svih tragova vremena i loše tehnologije, znači, dakle, strip može biti daleko drugačiji nego što je to bio nekad. Distribucija takođe, mnogi autori objavljuju isključivo online stripove, tako da je to postao, internet je postao jednako polje čitanja, objavljivanja, analiziranja stripa kao što su to i štampani oblici stripa. Jedno od pitanja je kako prepoznati da li u sebi imaš potencijal da postaneš strip crtač, odnosno strip autor. Jer raditi strip nije samo crtati, nego i imati osjećaj za priču, znači za scenarij. To nije lako. Naravno, mnogi od nas smo crtali u osnovnoj školi i tada se dosta brzo primeti da li neko to radi bolje od svih drugih. Međutim, to je biti dobar crtač, što nije dovoljno za strip. Sledeći korak je naučiti izražavati se srpskim jezikom, znači crtati stranicu stripa koja se sastoji od niza prizora i znati to podeliti i napraviti nekakav suvisao raspored između tih slika. Međutim, sve to je važno, ali nije dovoljno zato što mnogi, čak veliki crtači, među njima je recimo Ivo Milazzo, autor stripa Ken Parker, jednog od najfantastičnijih serijala, westerna, kom sam ja i svoje vremeno i posvetio jednu monografiju. Recimo, kad sam svoje vremeno bio urednik i da sam video početničke mlade radove Ivo Milazza, ja bi ga odbio, jer je to bilo toliko manje zrelo od onoga što on kasnije mogao da ponudi, tako da postoji mogućnost da nekog mladog crtača koji krije u sebi talenat, ali se taj talenat nije dovoljno ispoljio, neko odbije. Zbog toga je užasno važno verovati u sebe i imati istrajnost. I tek, znači, sa kombinacijom, sa spojem talenta i upornosti i posvećenosti onome što želite da postignete, tek na taj način možete biti sigurni da ste na pravom putu da postanete strip autor, odnosno strip crtač. Moje veze sa bosanskom scenom su dugogodišnje, protežu se još od, praktično od mog detinjstva, sa mojom prvom fascinacijom strip revijama, velikim strip artom i kasnije strip artom manjeg formata koji je izdavao Erwin Rusaj kroz Strip Art Features kompaniju. Možda je za mene najvažniji bio susret još sa Karimom Zajimovićem, koji je gotovo kao dečak, bio još nepunoletan, pojavio se jednog dana pred mojim stanom u Novom Beogradu, želeći da se upoznam. Naše prijateljstvo trajalo je praktično sve do njegove tragičke smrti nekoliko meseci pred sam kraj rata. Karim je bio jedna fascinantna figura, sjajan kritičar, poznavalac stripske umetnosti, pisac i strip entuzijasta. Nakon rata bila mi je čast da se upoznam sa Samirom Šestanom i da napišem predgovor za strip album EPP koji je uradio sa Milenkom Tunjićem, strip crtača. Pisac Milenko Jergović i ja pokušali smo da analiziramo šta to je sve složeno, vredno, ludo i parodično u ovome stripu. Nakon, praktično, ovaj strip je objavljen negde na samom početku 21. veka, 2001. godine, a nakon toga moje veze su uglavnom kroz internet, strip forume, web sajtove koji se bave specijalizovano stripom i u novije vreme i Facebook. Postoji strip vesti gde ja imam redovnu kolumnu i vrlo često, makako to izgledalo paradoksalno, ja donesem vesti o bosanskoj strip sceni ili o bosanskim autorima. Praktično, znači, jedan sajt koji radi čovek koji živi u Novom Sadu, dobije vest o bosanskim autorima od čoveka koji živi u Amsterdamu. Možda su danas najzanimljiviji autori rođeni od 70-ih godina na ovamo. Pri tome mislim pre svega na Filipa Andronika sa fenomenalnim strip albumima Amnezija, zatim na Emira Pašanovića koji je, može se reći, odličan strip kritičar, poznavalac medija, strip scenarista, prevodilac, ali pre svega ono što je bitno, on je strip entuzijasta i negde može se smatrati dobrim duhom bosanske scene. Pomenuo bih još Elvisa Dolića sa svojim stripovima, recimo Zombi partizani, koji mi se posebno dopao i koji sam i postovao na svom Facebook volu. Ono što je posebno bitno, to je da u današnje vreme strip se ne isplati, odnosno sigurno je da se ne isplati mnogo, i to je negde i prednost, zato što ljudi mogu da se bave stripom na način kako to vole i kako to osjećaju na najličniji način. Razne inicijative tipa izložbe stripa, udruženja, udruge, asocijacije, zatim regionalna saradnja po strip festivalima koji postoje u Hrvatskoj, u Makarskoj Mafest, zatim u Srbiji ima nekoliko festivala kao što je ovaj u Beogradu, u Studentskom kulturnom centru koji donese i nagrade i tako dalje, u Leskovcu. Znači, postoji čitava negde regionalna mreža strip entuzijasta koji bez ikakvih predrasuda komuniciraju jedni sa drugima i koji praktično daju mogućnost da se stripska scena u Bosni i Hercegovini stimuliše i regionalno predstavi. Sličan možda slučaj je i sa slovenačkom strip scenom, gde nema puno izdavača, ali ima nekoliko sjajnih individualista koji su ostvarili značajne stripske opuse. Pomenuo bih takođe i ono što je isto bitno, a to je znači ne samo autorski strip, nego i strip komercijalnije vrste. Almir Šehalić pokušava da oživi Bonelli produkciju u Bosni i Hercegovini, što smatram izuzetno značajno, jer strip zaista nije samo autorski izraz, on jeste i ono što bi se reklo žanrovska, solidna, kvalitetna, kontinuirana produkcija. Ne smemo nikada zaboraviti prosto ta dva aspekta stripa kao medija, zato što strip vam je zaista negde kao riba koju pokušavamo da uhvatimo rukama i hop, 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 nismo uspeli, strip je se izmegoljio od bilo koje definiciji i to je dobro, jer to govori o vitalnosti stripa. Na moju veliku žalost, odgovor je negativan, ne postoji. Iz vrlo jednostavnog razloga, zato što za različite stripske čitaoce različiti stripovi su veoma važni i poznati. Za nekoga su to Disneyevi junaci, naravno da zavisi od uzrasta. Za nekoga je to Zagor. Imam prijatelja koji smatra da mu je jedan od najvećih uzora u životu dok je odrastao bio strip o Zagoru. Za nekoga je to Tex Viler, za nekoga sa nešto drugačijim ukusom to je Corto Malteze Huga Prata, za nekoga je to nešto drugo, za nekoga je Ken Parker, Western, Iva Milazza i Giancarlo Berardija. U svakom slučaju odgovor je negativan. Ja sam još pišući prvu svoju knjigu o stripu pokušao da dam odgovore koji su to najpoznatiji i najvažniji stripovi u toj decini kada sam objavio knjigu. Postoje razne knjige, recimo moj poznanik Paul Gravet, on je napisao knjigu Grafički romani i priče koje će promeniti vaš život. I tu je objedinio negde stotinak dela koje su najpoznatija. Kasnije je on objavio još jednu tešku knjigu koja je kod cigla. To je 1001 strip koji morate pročitati pre nego što idete mreti. Međutim, ni tu se nije usudio da kaže koji je najpoznatiji. Za neke druge, recimo za akademski obrazovanu publiku koja ima nešto razvijeniju političku i socijalnu svest, možete reći recimo da su stripovi Joe Saccoa koji je napisao o Palestini ili recimo njegov strip album Zaštićena zona Goražde koji je posvetio ratu u Istočnoj Bosni, jesu negde najpoznatiji i najznačajniji. Za Palestinu napisao je predgovor Edward Said, poznati filozof i istraživač kulture. Dosta teško pitanje, pogotovo što bi trebalo da gledam malo na gore da bi bio dovoljno osvetljen, a na teško pitanje teško se odgovara. No, šalu na stranu. Ne volim baš da se bavim previše fokusiranjem na predistoriju stripa. Pre svega, može se naravno još na pećinskim crtežima pronaći dovoljno sekvenci koji su a sekvencijalnost je inherentna stripu. Međutim, zaista više volim da se usmerim na istorijski period kada je strip procvetao u američkim novinama, u dnevnim listovima i nedeljnim izdanjama. Tada je još počeo prvo kao izražen kroz grotesknu stilizaciju, da bi zatim on drugi procvat doživeo sa američkim avanturističkim stripom, gde je stilizacija bila usmerena na realizam, odnosno realistički izraz što je moguće bliži onome što mi zovemo stvarnost. Nalazimo se u knjižari Bildverhaal, što znači pripovedanje slikom. I ono što je jako interesantno to je da je ovo zaista knjižara u kojoj se najrazličitiji periodi iz istorije stripa prikazuju i prodaju. Što je odlično zato što toliko različitih žanrova, grafičkih stilizacija, crno-belog, kolora, akvarela, pastela, slikarnih stripova, negde dočarava čitavo bogatstvo stripskog jezika i mislim da strip tako treba i posmatrati, jer strip nisu samo Disneyevi junaci, strip nije samo Alan Ford, strip nije samo Zagor ili Komandant Mark ili Tex Viler. Strip je i, recimo, avangardni i eksperimentalni stripovi Davida Mazzucchellia, koji je nekada stvarao stripove o Batmanu, genijalne stripove, ili o Daredevilu, a da bi zatim prešao na potpuno subjektivne, individualne umetničke eksperimente koji su se jako udaljili od onoga što zovemo realizmom u stripu. Dakle, strip je sve to, on obuhvata sve te pravce, sve te žanrove i sreće da je tako, jer to mu omogućava da se stalno razvija i menjujući fokus od, recimo, avanturističkog stripa ka autobiografskom stripu ili čak obradi najstrašnijih tema kao što je genocid, holokaust, najteže političke ili teme iz traumatične istorije neke porodice. Strip pokazuje svoju vitalnost i mogućnost da egzistira u vrlo različitim oblicima. Vrlo su različiti periodi kroz koje se kretao i razvijao strip. Naravno da je bilo plodotvornijih decenija i sušnijih sezona, međutim, može se reći da od nastanka stripka do danas postoje kontinuirani periodi plime i oseke u razvoju stripa. Na samom početku, ono sa Yellow Kidom i zatim sa Crazy Cat, ludom mačkom, ludom macom ili kako ja najviše volim prevod, macom šizom. To je bio procvat američkog novinskog dnevnog stripa i nedeljnog i on je bio pre svega vezan za grotesknu stilizaciju. Nakon toga sledi avanturistički žanr realističke stilizacije zajedno sa stripovima velikih majstora tipa Aleksa Raymonda, nešto kasnije Miltona Canifa sa svojim Steamboat Canyonom i pre toga nekim drugim stripovima koje je radio. Ono što je bitno to je da strip postoji kroz različite žanrove, kroz različite stilizacije i uvek kada neki od unutar tih žanrova dođe do proboja, nakon toga sledi period procvata. U današnje doba to je, recimo, ono što se desilo sa nezavisnim stripom i sa autorima braćom Hernandez i Love and Rockets, znači Ljubav i rakete. Nakon toga usledila je lavina autobiografskog stripa, koji sada predstavlja jedan od najznačajnijih formi, i uopšte za novije doba karakterističan je procvat grafičkih romana i u njemu strip doživljava renesansu u tom smislu da on više nije masovni medij, nego da je medij vezan za neke manje ciljne grupe čitalaca koji ga pasionarno prate i razvijaju. različite sudbine pratile su nastanke stripova i sudbine ljudi koji su ih stvarali. Možda jedna od najdramatičnijih sudbina velikog stripskog scenariste Hectora Oesterhelda, Argentinac koji je najviše doprinao ranom razvoju stripova i uticao na autore kakav je Hugo Pratt, Solano Lopez i Alberto Brecht. Kao čovjek koji je bio i izdavač i politički aktivista, doživio je nesretnu sudbinu tokom najnedemokratskijeg perioda Argentine, da bude otet i da mu se gubi svaki trag. Jedna od pretpostavki, ne do kraja potvrđenih, je da ga je hunta otela, stavila u helikopter gde su ga bacili u džunglu, tako da njegovo telo nikada nije pronađeno. Ono što se još desilo, to je da je praktično njegovoj porodici zatrt trag, jer su i njegove tri ćerke ubijene, neki od supruga ćerki i čak neka od njihove dece. Jedina preživjela, koliko je to meni poznato, je supruga Oesterheldova. U znak sećanja na velikog scenaristu stripa Hectora Oesterhelda pokazat ću vam tri njegova značajna albuma. Jedan je strip Mort Cinder koji je svojevremeno izlazio u stripoteci, a onda je nedavno izdat u Zagrebu. Mort Cinder, veliki, neobični strip velikih grafičkih mogućnosti. Drugi je Ticonderoga, to je rani western, predwestern koji je radio sa Hugom Prattom, u vreme kad Pratt još nije radio po sobstvenim scenarijima. I treći je Eternaut, naučno-fantastični i antiutopijski strip koji je radio sa Solano Lopezom. Rituali i kreativni proces uvek su bili u tesnoj vezi, još u preistorijskim slikarijama koje možemo naći, znači crtežama u pećinama. Novije otkriće pokazuju da je reč u suštini o prikazivanju transa šamana, a ne o prikazivanju stvarnih scena lova ili anticipiranih scena lova, nego baš unutrašnjeg stanja svesti šamana. I ta veza između rituala i umetničkog čina traje do danas. U slučaju autora stripa, za njih je izrazito važno da koji tip hartije koriste, koju crtačku tehniku, dakle koji tip pera, koji tip tuša, takođe na kom formatu rade. Ono što je karakteristično za originalne stripske table, to je da se format njihov kreće od A4 do dvostruko i trostruko većeg formata. Takođe, jako je bitno da autor, pogotovo ako koristi kolorističku paletu, da izabere onaj tip boja, znači akvarel, pastel, temperu, čak ulje, da znači tip podloge, ponekad hartija ne mora biti bela, ponekad ona može biti bež ili čak tamno brown da bi izazvala određeni koloristički efekt. U slučaju teoretičara i kritičara stripa, u koje spadam i ja, tu su rituali vezani za analizu bilo originalnih, bilo oštampanih stripova, znači originalnih tabli, i tu najčešće šta koristim? Koristim lupu da bih ušao u detalj, da bi mogao sa većom izvesnošću da s jedne strane analiziram atmosferu stripa, njegove estetske efekte, a s druge strane da bi bio imao veću pouzdanost uvida koji tip tehnike je korišćen, da li je recimo korišćeno grebanje po kunstdruku ili je pak nanošena bela naknadno na crne površine itd. S druge strane, pošto mnogi stripovi jesu u digitalnom obliku, vrlo mi je bitno da zoomiram, znači da činim taj zoom in i zoom out što se tiče stripske table, da bih mogao da uđem u detalj, da analiziram praktično čitavu tu neku kolorističku paletu i da dođem do nekih zaključaka vezano za crtačke efekte i crtačke tehnike. Prvo pitanje na koje bi se usmerio, to je ono što inače zovu ciljne grupe, a to je koga vodim, sa kim razgovaram, koliko ta publika, ti čitaoci, gledaoci, koliko poznaju umetnost, koliko ih to interesuje, koliko ne poznaju i šta im je najpristupačnije odakle da se krene. Ljudi su vrlo različiti posmatrači i čitaoci umetnosti i vrlo različito mogu da zahvate od nje ili ne. Ono, banalna istina da nekad nam je prvi komšija, sa njim imamo mnogo više problema da se razumemo u komunikaciji, osjećamo se kao vanzemaljci, nego neko sa kim preko Facebooka komuniciramo ako živi preko okeana. Dakle, vrlo je bitno shvatiti da mi isti, kako sazrevamo i odrastamo, menja se naš osjećaj šta nam je zanimljivo, šta nam postaje dosadno u onome što zovemo umetnost. Neke stvari se menjaju, a ono što je takođe bitno, to je da nekim stvarima koje smo jednom upoznali, želimo da se vratimo i da se sa njima ponovo sretnemo na onaj isti način, prvi, kako smo upoznali delo po prvi put, što je neka vrsta nevinosti trenutka. Što je to umetnost? Jedan od načina da se približimo određenju šta je to umetnost je ako krenemo preko nekih zadovoljstava koje osjećamo dok radimo neke stvari. Jedno zadovoljstvo je koje osjećamo u dečjoj igri, drugo dok se recimo bavimo sportom i imamo još neka, a to je kada posmatramo nešto lepo što se dešava spontano u prirodi. Ako posmatramo recimo kada pauk isplete mrežu, na toj mreži se uhvati jutarnja rosa, a kroz nju prolaze zraci sunca. Ako nam se to sviđa, mi osjećamo zadovoljstvo. Za razliku od svega toga što sam naveo, umetnost u sebi sadrži još nešto jako bitno, a to je prisustvo namere da to što u čemu učestvujemo kao posmatrači, kao čitaoci, kao gledaoci, prisustvo namere da nas kroz to delo unutar sebe vodi. Sledeći korak koji je jako važan, a to je da umetnost možemo podeliti na narativne i nenarativne umetnosti. Međutim, čak i ono što nam izgleda kao nenarativna umetnost, znači umetnost koja nije pripovedanje, recimo arhitektura ili apstraktno slikarstvo, svaka od tih vrsta umetnosti u sebi sadrži više ili manje sakrivenu priču. Kada pokušamo da objasnimo zašto nam se nekakav zamak ili građevina sviđa, mi počinjemo da govorimo i time počinjemo da pripovedamo. Još nešto, Milan Kundera kada je pokušavao da da novu definiciju romana, on je rekao roman je umetnost i mudrost prihvatanja neizvesnosti. To ne važi samo za roman, to važi za bilo koju umetnost. Dakle, umeće da prihvatamo neizvesnost u smislu da svet nije crn ili beo, karakteri i ljudi nisu dobri ili zli, postoji mnogo nijansi između toga i hvatanje te nijanse i razumevanje subjektivnosti čini umetnost. Oh, Superman. Oh, John. Oh, Mom and Dad. Mom and Dad. Right now.